prijatelji, moje ime je Dragan Jovanović, a vi pratite gusle.info. Ovo je četvrta lekcija u seriji lekcija vezano za guslanje. U ovom serijalu ja u stvari se ne bavim na jednom posebnom tradicijom. Mi trebamo da budemo svesni da se gusle na kraju krajeva ne sviraju samo na Balkanskom poluostrovu. Vi gusle ili instrumente tog tipa imate praktično u mnogim drugim zemljama sveta. Jer to je bazični instrument, kao što je frula praktično jedan štap koji ima šupljinu i ima rupe i može se savršenije ili manje savršeno napraviti i naštimati tako dalje. I u raznim tradicijama, u raznim narodima imate razne vrste frula, tako i gusle, odnosno bazični instrument koji ima strunu na sebi, jednu, gudalo, imate u mnogim narodima. I postoje različiti stilovi i pristupi, ali mi sad ovo analiziramo nepristrasno. Znači, kako bi uopšte jedan instrument poput gusala se mogao svirati? Znači, evo ga, gde sam stao? Znači, šta ćemo sad uraditi? Znači, nakon što smo shvatili koji su znači, delovi gusala, držanje, sada ćemo da obradimo nešto vezano znači za poziciju prstiju. Evo ga, kako se prsti drže? Ovo je pozicija prstiju. Znači, 1, 2, 3, 4. To je u globalu, znači, ova rastojanja su tu negde oko 2,5 cm. Pazite, vidite kako prsti prirodno neće da stoje baš tako kod dirke na klaviru. Ovi se nekako približuju zato što je na šaci praktično ovi prsti imaju zajednički pripuj ovde tetiva. Tako, to je to. Evo. I onda se oni blago približavaju jedne drugome, što i nije toliko loše, zašto? Zato što vi u principu ovaj prst srednji i ovaj do njega najčešće se koristi za neku vrstu trilera na samim guslama, a ovaj i ovaj prst prave pune tonove, a i mali prst pravi pun ton. I na takav način vi imate ovo. Ali onda što imate? Šta je to? To je znači taj triler koji se pravi na tom drugom tonu. Znači... A šta imate ovde? Ovde imate jedan mali ponu ton. To je u tradicionalnom starom guslanu se koristio taj ponu ton češće nego danas. Danas se guslari najviše orijentišu na ova dva tona. I to je to. Da, znači... Ali onda možete ubaciti taj nekako da neki dobar etno prizvuk. Četiri tona, vežbaćete, u svakom slučaju osnova je znači gudalo, ni prejako, ni preslabo, ni ukrivo, ni levamo tamo, znači praktično pod pravim uglom. Ideja je da se koristi cela dužina, a što se tiče poziciju prstiju, eto to smo sad obradili otprilike, znači imate tako nešto, u idealnom nekom smislu. Gledajte, dodirujete, znači jagodicama. Znači, jagodicama dodirujete. Ne ovako, nego ovako. I onda dolazimo od toga da se kaže nekad ovako udari. Šta kaže, udara po strunama. Da, kaže, udara po strunama. A to što se koristi taj... Nekad se fiksira, a nekad se praktično udari. Potom, znači poziciju prstiju smo obradili. Pratite gusle.info i ne menjajte kanala.